Poštovani gledaoci, vi pratite novo izdanje emisije Intervju nedelje, Srpska priča, Tesla vizija. Ja sam Olivera Manojlović-Štrbac i večeras razgovaram sa gospodinom Srđanom Škorom, novinarom, dakle jednom od možda prestižnih figura kada je srpsko novinarstvo u pitanju, dobitnikom dakle godišnje nagrade TV Novosti 96. za 96. i 97. godinu, da se ispravim. Govorimo o protestima, govorimo o suštini tih protesta i ko ima trenutno u srpskom društvu jaču ulogu ili veći uticaj na javnost. Da li aktuelna vladajuća garnitura koja u principu ima i sve medije u svojim rukama ili negde opozicija koja pokušava direktnim kontaktom sa građanima da ostvari bilo kakav uticaj na njihovu svest, odnosno na nekako njihovo otrežnjenje. S druge strane, ova emisija će biti posvećena naravno i stanju u novinarstvu, medijskoj slici Srbije u ovom trenutku, kao i nekakvim spoljnopolitičkim akterima i njihovom stavu kada su u pitanju aktualne političke prilike u Srbiji u ovom trenutku. Dakle, predlažem da ostanete uz nas narednih 60 minuta. Gospodine Škoro, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje sam. Hvala vam što ste odezvali našem pozivu. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, možda da započnemo ovu emisiju, dakle, upravo onim što se danas dešavalo. Vi ste danas bili izuzetno zauzeti, pružili ste podršku svojoj koleginici, koja u ovom trenutku se nalazi u veoma nezavidnoj situaciji. U pitanju je koleginica sa Kanala 9 iz Novog Sada, Maja Pavlović. U veoma je teškom stanju, štrajkuje glađu već danima, nema nikakvog sluha od strane vlade da se ona prosto primi i da se sasluša i da joj se izađe u susret. Kako vi gledate na tu situaciju? Koliko je uopšte stanje, dakle, medija i uopšte taj status novinara danas došao u jednu strašnu situaciju, da kažem? Možda je njen slučaj najbolji primer uopšte ne samo medijske slike, već sve ukupne slike Srbije. Znači, vi imate jednu ženu, koleginicu koja štrajkuje 19 dana glađu da bi izvukla neku pravdu, da bi sprečila neku dalju nepravdu, koja ličnim primjerom, ličnim žrtvom pokušava da to zaustavi ili da spreči. I imate reakciju vlasti koja je nikakva, imate reakciju ljudi koji podržavaju po internetu, stavljaju lajkovi i tako dalje, ali su sami ljudi, same kolege nespremne da dođu u velikom broju i da podrže. Ne samo nju, nego i druge slične primere ugroženosti. Jednostavno, ta solidarnost kod ljudi je potpuno nestala. Ne samo u novinarstvu, nestala je totalno. I mislim da za to najveću odgovornost ima upravo ova vlast, jer je napravila jednu nezdravu klimu, napravila je podele u društvu, napravila je situacije da kad neko ide nekome da da podršku, da taj pet puta razmišlja da li to treba da uradi ili ne treba, da li će imati problem neki ili neće imati problem. Znači, nemate tu te situacije čista srca ulaska spontanost. U spontanosti, čista srca ulaska u neki bilo koji problem. Tako da je ta slika nje danas ispred REM-a i tog okupljenih novinara koji su neki zabeležili, neki su dali neke informacije od tih silnih redakcija i jednog dela, da kažemo, građana ili poznatih ličnosti ili ljudi iz sfere politike su došli da joj daju podršku, ali ona je i večeras tamo, ona će biti tamo i sutra i tako dalje. Njeni problemi zdravstveni sa tim štrajkom, glađe i opasnosti po život se samo povećavaju, a ništa se ne menja. I sad prosto je neverovatno da u ovoj državi ne postoji niko koje bi našao vremena da tu ženu sasluša i da pokuša da reši njen problem koji je rešiv, jer su njeni zahtevi normalni i rešivi. Ali upravo zbog cele ove situacije vi imate problem da ukoliko bi, eto, recimo opozicija više podržala to, a podržava na neki način, da dovodi samim tim i njen taj protest u opasnost, jer se onda pitanje da li bi se vlast uopšte na bilo koji način umešala, ali ni ovako se nije umešala. Tako da njen zahtev je profesionalni, njen zahtev je ljudski i to nema veze sa pripadnošću. Znači, na tom skupu podrške bi trebali da budu i ljudi koji glasaju za ovu vlast.
a pogotovo ljudi koji glasaju protiv ove vlasti. Ali ih, nažalost, danas nije bilo, ili ih je bilo veoma malo, nedovoljno, ali, Bože moj, mi se učimo nekoj demokratiji, mi smo društvo čija svest je negde zagubljena u vremenu i prostoru i gde menjanje tek sa promenom svesti kod građana, šta oni sve zaista mogu i na šta sve imaju prava, može doneti neki rezultat. Zato je naravno potrebno vreme i uporan rad. Uh-huh. Evo, molim vas konkretno, šta bi rešilo problem kada je Kanal 9 u pitanju? Dakle, koji su to ustupci koje bi eventualno vlast mogla da ponudi gospođi Pavlović s jedne strane, kako da izađe u susret da bi se ta agonija okončala? Dobro, mi prvo moramo da znamo kako je do toga došlo. Znači, ona je došla, dospela u problem onog trenutka kad se počela da izveštava o protestima. Znači, kad je njena televizija počela da prenosi televiziju Šabac i proteste širom Srbije, tog trenutka su krenula sva vrata da joj se zatvaraju i tog trenutka su za nju postali ovi problemi nerešivi. Znači, poruka je političke prirode da to nije radila, a to je naravno isto u domenu medija, zašto i ne bi izveštavali. Ali pošto ovoj vlasti nije u interesu da se zna šta se dešava na protestu, da se zna koji to gradovi protestuju, da se zna koliko ljudi tamo ima, dolazi, šta, koje su poruke, oni su primenili mere koje su potpuno besmislene same po sebi. Znači, vlast to može jednim potezom ovako da reši i da prekine tu agoniju ako im je stalo do života, pre svega te naše koleginice, a trebalo bi da im je stalo. A što se tiče televizije, ovog svih problema koje su suočili sa tim problemima, znači našu koleginicu i Kanala 9, to je takođe isto rešivo. Kao što, znači, vlast može, ako hoće, mogla je to da reši petog dana štrajka glađu. Znači, nije problem. Problem je što oni to ne žele da reše i što oni se igraju iscrpljivanja i računaju da će ona pod zdravstvenim na neki način odustati, da će prekinuti. Ona je pokazala da neće prekinuti i sad je to, evo, bitka bukvalno za vreme, do trenutka dok ne padne ili dok ne bude bila prinuđena da ide u bolnicu, a to može bukvalno se desi za 24 časa. Molim vas, koliko je gospodine Škoro tokom svih ovih godina, praktično od 90-ih na ovamo, pogažen taj nekakav integritet? Pre svega, evo, sada na primjeru konkretno koleginice, možemo zaključiti na osnovu onoga što ste mi preneli danas kao utisak, jeste da je jako mali broj kolega podržao. Koliko smo generalno fizički, kao novinari, kao ljudi, da, u tom smislu, naravno, da, ove su podržavane internet društvene kampanje da. Imaju svoje dva lica, o čemu će svakako biti reči, jer čini se da mnogo više ljudi može da okupi internet nego negde ulica, a tu nema baš i nekog rezultata. Dakle, koliko je taj integritet narušen u smislu nekog svog stava, neke svoje individualne akcije od 90-ih na ovamo? I u krajnjem slučaju vi ste bili svedok mnogih, ne samo političkih preletača, nego i mnogih novinara koji se prosto stavljaju na stranu aktuelnog režima, ma koji to režim bio, ima koliko bio dijametralno suprotan onom prethodnom. Da li smo mi negde, dakle, u tom nekom smislu ljudskog integriteta ili integriteta ličnosti prosto negde izgubljeni? Pa nismo, nego je to nedostatak odgovornosti koji ide čak i mnogo ranije od 90-ih, ide u vremena koje se sad računaju neka zlatna, daleko su bila od zlatnih u tom medijskom i svakom drugom smislu i po pitanju sloboda. Jednostavno, niko ni za šta nije odgovarao. I kad vi imate društvo koje prolazi kroz razne faze, a ni u jednoj fazi niko ne odgovara, onda vi stvorite svest kod ljudi da je sve moguće i da je sve dozvoljeno. I ovo što vi pominjete, i preletanje i uzimanje para i pljačkanje i otimanje svega što je dozvoljeno, jer nećete odgovarati. Jer će se naći neka vlast koja će vas poštediti ili zaštititi, pa ćete onda, ako se i promeni vlast, vi ćete sa sredstvima koje ste napljačkali lako se otkupiti kod te sledeće vlasti, i to ide ciklično tako iz godine u godinu, zato što ljudi nisu odgovarali. Sve se to zakonima i primjenom zakona može rešiti. Znate, vi možete, imate ograničene mandate, možete donesete zakon, imate dva poslanička mandata u životu i čao, više nema dalje. I
Znate, ne možete vi da prelećete u koju god hoćete stranku, vi ste svoje ispunili u jednoj stranci, pa posle ste bili u drugoj i završili ste. Ne može da bude zanimanje poslanik, naravno. To je samo kod nas zanimanje. I tu se zanimate ljudi koji od 90-ih obitavaju po tom parlamentu s raznim strankama, idejama, pričama i tako, koji su postali profesionalni narodni poslanici, što je nedopustivo. I onda imate takve profesionalne razne stvari. Tako je, znači, nisu samo mediji, nego su na prodaju su lekari, na prodaju su inženjeri, na prodaju su akademici, na prodaju su profesori. Sve je dovedeno u taj čin gde jednostavno ljudi gledaju da se snalaze. To je taj sistem kao snalaženja, pa neko misli da tim snalaženjem pravi manje zlo, neko ko je onako malo više ima apetita, on onda otima šta god padne mu pod ruku i ne interesuje ga da li je to dobro, da li će to nekomu zameriti, jer zna da nema, jednostavno nema kazne. Znači, to vam je kao u vaspitanju. Znači, pogledajte mi šta smo, mi smo školstvo razrušili, mi smo zdravstvo, mi smo kompletan sistem srušili. Znači, upravo na tom nedostatku odgovornosti. Znači, vi od dete se vaspitava od obdaništa, od malena, od kuće, šta ponese. Dete se vaspitava kad počne da vadi pištolj na profesora da mu popravi kec. Znači, tog trenutka je kasno. Ili kad počne da diluje drogu po osnovnoj ili srednjoj školi, tog trenutka više nema priče, nema više vaspitavanja. Pa i tada u neka ta vremena koje pominje, imali ste te neke popravne domove za te maloletnike, pa ste tamo naučili neki zanat, neki su naučili, možda usavršili svoje sposobnosti obijanja i tako dalje, ali neki su izvedeni na neki put, pa ste imali te neke večernje škole, pa ste neko išao, sad su vama večernje škole postali univerziteti, fakulteti, vi ste stvorili društvo da je normalno kupiti diplomu, da se diplome naručuju kao pizza, pozovete i donesete. Ili ovo što govore, koliko ima da završim do fakulteta, vi mislite ispitano, oni kažu nekoliko rata još. Znači, vi ste napravili takvo društvo. I u takvom društvu onda je sve ovo što se dešava postalo, nažalost, normalno. Ništa nije normalno. I sad je taj prag trpljenja kod ljudi i upravo ta svest da kažeš uvek ćuti, može da bude gore. Naravno, uvek može da bude gore, ali može da bude i mnogo bolje. I mi nismo očigledno kao društvo, kao celina, kao narod odgovorni da stvaramo to društvo da bude bolje. I da ne vozimo najskuplji, ne plaćamo najskuplji benzin i da imamo ove ljude koji isteruju ljude iz stanova, kuća, svega, zato što ne mogu da plate svoje dažbine i režije, a nemate tu neku solidarnost da kaže čekaj, nema što tako. Nemate kod samih, znači, nemate kod studenta, nemate kod profesora, nemate nigde. Znači, ili jako malo toga imate, a to što ima, to se ne vidi. Znači, a da bi se videlo, vi morate da imate neke slobodne medije. A u tim medijima moraju da rade profesionalci. I ako nemate toga i nemate taj odnos prema profesiji svoje, takav, ako vi ćete danas da pustite lažnu vest, a znate da je lažna vest, da bi dobili svojih 50 ili 100 evra ili 200 ili ne znam čega, tog trenutka vi ne kršite samo norme svoje profesije, vi kršite sve moguće norme. I onda ćete sutra napraviti ovo, prek sutra, i posle toga sedmi dan više ništa nije bitno šta radite i da li radite. I onda kažeš i drugi to čine. To je kako kažem, opravdanje kod za lopovo, kaže kradem, pa kaže kradu i drugi, pa to ne znači, ali nekog uhvate. Pa onda taj to pravi. I u tom smislu, znači mi kao društvo moramo da podvučemo jednom crtu i jednostavno mora da počne neka odgovornost, mora da se krene od ovog stola, sto mora da izgleda ovako, on košta toliko i toliko, taj sto mora da se plati, taj čovjek koji je to napravio uložio neki trud, on mora da bude plaćen za taj trud i tako dalje. I kad vi uvežete više tih stvari, onda možemo mi kao društvo da počnemo da se razvijamo ovako nazadujemo, mi smo civilizacijski zaostali kao društvo. To se vidi na svakom primjeru. Vi imate ljude koji ne putuju nigde, ili nemaju sredstava da putuju, ili nemaju interesovanja. Vi ste napravili televizije, reality, gde ljudi učestvuju u njima. Oni pričaju sa televizorom i misle da su oni deo toga, ide to svet u kojem se kreću, a nije. Svet je potpuno nešto drugačije. I sad tu prirodu što imate, mi želite i to da uništite. Vi to malo vode, reka, i ono, mi želimo da to stavimo u cevi, da bi neko se tamo bogatio, a ne da bi imao, struje nema od toga. Nema nikakvo, znači doprinosi ništa. I onda kad se pobune tamo neki ljudi,
onda to ljudi gledaju ovako, znači ti ljudi se neki tuku, njih tuku za te reke, ali ne daju neku svoju reku. I oni, mjesto da budu primjer i da su oni svaki dan na televiziji, ti koji ne daju reku, ti koji kažu ne možemo ovako, nećemo da živimo, ovi koji su očistili, njih petoro koji su očistili Zvezdarsku šumu, umjesto da to čiste službe koje su plaćene, ili da kažnjavaju ove koji to prljaju, ili koji su očistili deo Avala. Znači, građani obični organizovali se samostalno. Znači, to su primjeri. I vi kad bi imali takve ljude svaki dan ili jednom nedeljom na televizijama ili u medijima, potpuno bi se promenila priča, da bi ljudi rekli, pa čekaj, vidi ovo nešto, nešto funkcioniše. Ali kad vi imate ove negativne priče, starlete koje koga ubio, zaklo, da li ovako nije, šta je rekla ta šta, sve krva od ovoga, ko je ko, a ko je otac, a ko je s kim, a da će biti s ovim ili onim, više tu nema priče. Kao neka paralelna realnost. Tako je. Gospodine Škoro, vi ste bili svedok zakona o informisanju još za vreme Slobodana Miloševića. Ubrzo nakon toga ubijen je novinar Ćuruvija. Videli smo kako je, koji je epilog, dakle, tog suđenja. Ja, na kraju se čak ni ne zna ko je ubica. Ne zna se tačno ni ko je nalogodavac. Ali se zna ko je bio ministar informisanja. E sada, obzirom da je tada došlo do potpunog, dakle, otežavanja statusa novinara, odnosno uopšte novinarskog rada u srpskom društvu, da li smatrate da je to vreme bilo teže za rad novinarima u odnosu na ovo današnje ili je sada došlo do još većeg pada, do još veće dekadencije kada je u pitanju novinarstva u Srbiji? Pa došlo do većeg pada i mnogo je gora situacija nego 90-ih, znate, 90-ih ste vi imali ipak kakve takve i lokalne medije, neke medije koji su finansirani s polja, gde ste vi imali kakve takve vesti koje ste mogli da čujete. Sad je to potpuno sve pogašeno i sve je preuzeto. Znači, Slobodan Milošić nije imao ni izbliza kontrolu medija koju ima Aleksandar Vučić. Čak ni te 99. kad je Aleksandar Vučić bio ministar informisanja. Ali, šta mi imamo problem? Mi imamo sve do pola. Kako je moguće da se desi ta likvidacija Slavka Ćuruvije, a da u procesu ne bude saslušan Aleksandar Vučić kao ministar. Da ne bude saslušan, jer on javno pretio da će se osvestiti Slavku Ćuruvije. Kako je moguće da on, koji je drakonske te kazne primenjivao, upravo na dnevnom telegrafu i na Slavku Ćuruvije, nigde nije pitan ni zašto. Znači, to je nemoguće u nekom sudskom procesu. Prirodne veze, niko ne kaže, a daj, kaži nešto svoje. Redi da je to što ste i danas predsjednik, a prek sutra nisi, ili sve ovo vreme kad je bilo da nikad nije saslušan na okolnosti o događaju koji je njemu kao neposredni ministar tom čoveku i kao čovek koji je 7 dana pre toga javno pretio da će mu se osvetiti kad tad. To je izašlo, postoje štampi, odštampano. Da je intervju njegov. Mislim, hoću da kažem, kako vam kažem, mi moramo, da bi napredovali, mi moramo sve da otkrijemo. Znači, a da bi otkrili, mi moramo to negde da objavimo. A da bi to objavljivali, mi ne smemo da je, ne možemo da imamo ovakvu vlast koja će da sprečava svaku mogućnost da se nešto čuje. Znate, pa ste, ta vama je bila afera i problem, toki se ljudi razvode, sastaju, rastaju, vi imate informacije koja pevačica, kakve gaćice nosi, da li ih nosi uopšte ili držnede, ali nije smelo da se čuje da se Aleksandar Vučić razveo. To je bilo kao da je nešto najstrašnije. I svi su pristali. Znači, govorim ili da ćute o tome. Da ne smije da se priča, kao da ne znam ja šta. Razveo se, Bože moj, pa šta? A zašto? Zato što je to naredba. I onda kad vi uđete u to, a ovamo možete pišete šta god hoćete, ali taj deo ne sme. Ne smete da dodirnete brata Aleksandra Vučića. On nije stavio ga na osnovu stranu, onda Vučić u zvaničnoj poseti Kini pola posete komentariše na osnovu stranu gde je njegov brat. I šta ko piše i da li ko se imam. Sad već zna ko je tamo sagovornik, zašto je ovaj, zašto je ona i kako je ovo i tako dalje. Mislim, potpuno jedna, kako vam kažem, jedna nenormalna situacija za neke stvari koje su prirodne. Znači, mediji su tu da informišu građane. Postoje zakoni koje vi morate poštujete. Vi ne smete da lažete, ne smete da izmišljate. Znači, tu je suština svega. Znači, to što ja sad sedim kod vas u studiju, ne može nekoga kaže da nisam u ovom studiju. Mislim, može, ali, kako vam kažem, ali činjenice govore suprotno. Tako vam je i za ovo. Činjenice govore jednu stvar. I mi smo tu da bi se bavili činjenicama.
I upravo je to strašno, zato što mi živimo u sistemu gde se činjenice kriju od ovog naroda. Znači, kriju se stvari, kriju se bilansi, kriju se koliko ko uzima, šta se dešava, kakva je to tajna oko pregovora sa Kosovom, kakva je to tajna oko prodaje Bora, kakva je to tajna oko prodaje Smedera, kakva je to tajna oko aerodroma Beograd, kakve su to tajne, stalno neki ugovor, ko to sklapa, gde to ima još na svetu, a da mi ništa ne znamo kao građan i da samo plaća. Kakva je to tajna da uzme Telekom od naših prava neki kredit da bi neko kupovao televiziju sa nacionalnom frekvencijom? Kako je moguće da mi dozvolimo da uopšte kao građani živimo takav jedan život i da sve na kraju mi platimo? Pojedinačno ili grupno, kako god hoćete. Sve se svali na to. Na kraju se sve svali na penzionere, na kraju se sve svali na zaposlene. Jer mi to sve finansiramo. Ali mi onda to i dozvoljavamo. E upravo je ta svest, građani su ti ljudi, odnosno narod je taj koji mora da opominje. Narod je taj koga se plaša. Oni se zato i plaše pobuna. Plaše se narode. Narod može da sudi, ako je nezgodan sudija. Mnogo toga mu je na teret stavljeno. Nezasluženo. E sad, kako se tih stega osloboditi? Kako stvoriti društvo da taj narod funkcioniše normalno? Da mi živimo u normalnoj pristojnoj državi. Da živite od svog rada, ja od svog rada. Da plaćamo te sve račune i dažbine. Da to bude, da to funkcioniš. Kao što postoje zemlje gde to sve funkcioniš. Ne moramo mi da izmišljamo, ne znam ja što. Ako nas ništa ne funkcioniš, ako nas sve ide preko veze. Ili poluvese, nažalost. Gospodine Škoro, evo, konkretno, kada govorimo o protestima, da sada pređemo na ovu drugu temu, šta je to, pored svega ovoga što ste do sad nabrojali, što u najvećoj meri, ili da kažemo koji je to najznačajniji faktor koji nezadovoljne građane izvodi na ulicu u gradovima širom Srbije? Dakle, ne znam tačan broj gradova, vi znate to bolje, dakle preko 30 i nešto... 100, preko 100 gradova i mesta, nisu svi gradovi, ono 100 mesta, da, 100 mesta, da. Po zakonu. Ali koji je to centralni motiv koji te ljude izvodi? Evo, pričali ste već odsustvo sistema. Dakle, da li govorimo o obrazovnom sistemu, zdravstvenom sistemu, poreskom sistemu, koji god se dotaknemo, svuda je urušeno. Svaki od tih sistema je praktično urušen i svuda ima jako mnogo nagomilanih problema, odsustvo odgovornosti, odsustvo empatije, zainteresovanosti, odsustvo sprovođenja zakona, dakle možda kao centralna pravna država. Sve ovo što ste naveli, dakle i to gušenje medijskih sloboda i taj mali čovek koji je potpuno nemoćan u odnosu i na korupciju i na nepotizam i na sve negativne pojave u društvu, ali da li je nešto od ovoga što sam nabrojala i ima još nešto što je još veći motiv da ljudi izađu na ulicu? Pa ima, zato što mislim da je vlast, a pre svega Aleksandar Vučić, su pocenili narod. I ja imam, često govorim da je glavni organizator ovih protesta je Aleksandar Vučić. Jer su oni od prvog protesta krenuli da to prebrojavaju, da pocenjuju, da umanjuju broj zahteve, da jednostavno se sprdaju s tim. Pa su računali bit će do nove godine, pa od nove godine do Božića, pa će biti ovamo. Međutim, oni su opstali. A opstali su upravo zato što su ljudi kivni na to, znate, vi izađete na ulicu, znate koliko je bilo ljudi i onda to nigde nema. Ili vam oni tumače koliko vas je bilo, što je strašno. Ili šalju svoje novinare koje vam objašnjavaju da je to broj jakne, troje ljudi u redu, 12 ovako, onako, i onda dođemo do nekih cifara koje su stvarno ispod svakog kriterijuma. I onda vi dođete u poziciju da ide jednostavno, pa onda mislite to je samo Beograd. Pa se to proširi u druge gradove. Pa se iz grada u grad ide. Pa sad, kako vam kažem, onda i protesti su upravo uprko svemu opstali. Uprko obstrukcijama vlasti, uprko s raznim obstrukcijama ljudi koji su izražavali razna svoje nezadovoljstva, koji su kao na ovoj strani protiv su vlasti, ali su nezadovoljni načinom kako funkcionišu protesti i kako se izvode. Pa su i oni bili teg koji te proteste ljuljao na ovaj ili onaj način. Ali suštinski protesti su sve preplavili. Znači, svom nekom snagom, svom željom da jednostavno opstanu. Sami za sebe. Znači, taj narod koji je dolazio je jednostavno krenuo da se oslobađa od straha. I to je najveći, ajde da kažemo, uspeh tih protesta i doprinos koji su protesti do sada dali. Da su jednostavno ljudi u tim mestima manje, koji se naravno prirodno više plaše,
jer su zavisni od lokalnih moćnika, lokalnih kabadahi. Ali zahvaljujući protestima smo saznali za tog Simonovića koji je palio kuću ovom novinaru, koji je predsednik opštine, ugledni član Srpske napredne stranke. Zahvaljujući tim protestima saznali za tog Jutku. On je postojao sve vreme, ali da nije protesta, vi ne bi se ovo desilo. I razni ti takvi koji postoje po lokalima su došli na način da jednostavno da ljudi kažu, pa čekaj, šta je ovo? Je li ovo moguće da postoji? A to je preko, to su protesti, izvini. Znači, i ti pritisti su nastali, pa ste na kraju došli do toga da morao RTS, koji nije izveštavao, koji se pravio blesan, kao da one ne postoje, mogu da uključe kamere. Svako večer se završavalo skoro ispred RTS-a. Znači, tamo rade neki ljudi koji čuju zvižduke, koji znaju koliko ljudi, znaju, ali ignorišu to. Po komandi. Pa su na kraju i oni morali da objave. Pa kad su objavili, onda vas zovu neki ljudi, pa kaže, vas stvarno tamo ima. E se zamislite da se to izveštava norma. I da svaki put izvesti, jer to je kao što je normalno da se izvesti. Da je bilo toliko, da nije bilo toliko, da je bilo ovo, da su ovi zahtjevi, da je ovaj govorio, da pustite te govornike, da čuju ljudi kako ti ljudi izglede, vide te ljude kako izglede, šta pričaju. A ne da stalno slušaju jednog čoveka ili par njih koji se vrte sve vreme kroz sve medije i kroz sve vesti. I ove naručene analitičare i naručene ekipe koje gostuje samo idu po televiziji i pričaju iste priče. Vučić je najbolji, ovo je ovakav, ono je onakav i tako dalje. Ovo ne valja ništa, mi smo super i tako dalje. I u tom smislu protesti su doneli mogućnost da postoji nešto. Da nije sve umrlo. Da nije sve završilo u toj apatiji, u nirvani. I po reakcijama vlasti vi vidite da su se oni ozbiljno, ozbiljno uznemirili i svaki put su uznemirili. Jer su sva njihova predviđanja bila potpuno kontra. Ovo, kao su mislili da će to se završi. Mislili su da će se posvađati ljudi u opoziciji. Radili su na tome. Da su toga dođe. Radili su sve. Ali nije. Znači, protesti su nastavili i postoje i dan danas. I to je, ja kažem, veliki, veliki uspeh. Jer, kažem, kod nas ništa ne može da traje. A i to što traje, ne može da traje normalno, nego uvijek su neki problemi. Znači, jako je teško organizovati tu neku energiju, kanalisati, napraviti. Jedni nam kažu, treba da bude radikalizacija. Šta je ta radikalizacija? Oni ne kažu. Pa onda, ako se uđe u RTS-u, to je nasilje, nije trebalo upasti. Ako treba se gađa jajima, ne, to je bez veze. Ako cveće se deli, to je suviše meko, to je glupo, šta kako cveće drže, i tako dalje. Ako se lepe nalepnice, to je bez veze. A slučaj motorne testere? Pa to je isto, eto, kažem, performans, zna se šta je bilo, oni su to uneli, momci, tako, zna se šta je, zna se povod, oni su došli iz potpuno drugog performansa vezanog za seču drveća po Kalemegdanu i tako dalje, da to prikažu. Oni su inače svake nedelje donosili nešto što je vezano za taj performans. Oni su prethodne nedelje su donili za prskanje ovih biljaka, ali ne otrov, nego obično vode. Sad zamislite da su ušli sa tim, recimo u RTS, umjesto sa motornom testerama bi rekli da su koristili biohemijsko, da su htjeli da potruju sve novinare RTS-a. Tako da kažem, šta god da vi uradite, oni će naći neki svoj odgovor, neko svoje objašnjenje. Ali jedino što nisu uspeli, to je da su na ovom svom mitingu, koji je u stvari bio kontramiting, da se pokaže koliko Vučić ima ljudi, na kraju oni to nisu prikazali. Ni 6 dronova, ni da je 15 puta više. Pa su onda rekli da je duplo više nego 13. Ako je duplo više, znači da je njih bilo 15.000, pošto su zove rekli da je 7.000. I onda su sve pogubili u tom svemu, jer ne znajući šta će ja kažu. A nastavno što su napravili skup, gde su ljudi dolazili tamo da misleće da će biti Bora Drljača, pevao je Bora Čorba, koji nije njihov. Ne znaju ni jednu pesmu tamo Bore Čorbe. To se videlo, nisu ni pevali. To su ljudi iz drugih nekih prič, iz drugih nekih kultura, da tako kažem. To su ljudi koji bi sutra, kad bi nešto puklo, prvo jurili da prebiju Anu Brnabić zbog njenog seksualnog opredeljenja, koji to ne podnose organski. A ne nekog sad, zamislite, nekog mađarskog ministra spoljnih poslova koji tu dolazi i govori. Znači, to su ljudi koji su naterani da budu Evropljani, lažni, naravno. To su ljudi koji su naterani da misle drugačije. To su ljudi koji su naterani
da budu tolerantni, a nisu. I onda vi taj skup nazivate stop nasilju, a tamo sede Jutka i razni nasilnici koje ste vi ovih godina organizovali i podsticali da čine nasilje. I to je upravo taj lom. Znači, lom u njihovoj duši. Zašto se oni boje narodovog? Zato što ta masa koja, kao pod znacima navoda masa, podržava Vučića, ona je nestabilna. Jer ono što Vučić prodaje zapadu, ono, ovi to ne misle. Oni samo to moraju da misle privremeno, jer tako lepše žive. I tako su lakše prošli, bar prema ovim u zapadu. Ali svi mediji, to su sad, evo, izašli su tekstovi prvi put po, i to su protesti doneli, se prvi put u Evropi piše o tome kakva je vlast Vučićeva i kakvi su njegovi mediji, svi su mediji, znači svi su njegovi mediji antievropski. Kako se ti to zalaže za Evropu, onda ovi svi pišu protiv. To se na primjeru Notre Dame pokazalo ko je urednik medija. Kad su ovi napisali, stigla je Božija kazna, izinformirana, tako im i treba i tako dalje, i seirili, zato što govori Notre Dame, dok Vučić nije napravio drugu poruku izvinjenja, pomoći Francuzima, i onda su ovi skinuli to. Znači, ko je urednik medija? Aleksandar Vučić. Ko uređuje to? Ko kreira to? On. I sad vi imate te medije koje je stalno Rusija, ovo, ono, ovamo, imate kao vladu neku koja je pričao nekoj evropskoj priči, oni ne veruju, nikad nisu bili u toj priči. Oni su lažni u toj priči, oni su sve anti onoga što Evropa bi trebalo da bude ili bi trebali ti evropska pravila da zažive konačno i ovde na pravi način. Oni su sve suprotno. E sad, dok li će trajati ta igra, to ćemo videti, ali ona je pri kraju u svakom slučaju i ovi protesti su i pokazali šta je neka evropska, kakva god, Srbija, koja misli potpuno drugačije i koja drugačije se ponaša u svemu tome, pa čak i u zahtevima. Znači, da li su mlaki, da li su ovakvi, onakvi, ali vi zahtevate nešto što je sasvim normalno. U svakoj zemlji. Znači, izbori moraju da budu fair. Svaki drugi izbori koji nisu fair, nisu izbori. To je kriminal. I mi imamo to. I znači, zahtev je to. Ajde da vidimo. Znači, sloboda medija mora da postoji. Znači, mora da postoji nešto da se mi informišemo nekako, da znamo, znači, internet i ovo, to nije dovoljno, oni sad stalno pričaju, imate internet, pa nije internet informisan. Zašto bi se preko interneta informisali ljudi? Ili preko bilo čega? To je usputno. Ako hoćete nešto dodatno ili ovako saznati, vi morate preko medija, znači, preko javnog servisa koji svi plaćamo, da tačno znate šta je šta. Unes, gospodine Škoro, pominjete tu razliku između proklamovanog i realnog. Kada govorimo o ciljevima vlade, odnosno o nekim tim strateškim potezima vlade, i sada, evo recimo konkretno kada su protesti u pitanju, naime, mi sada vidimo okupljenu opoziciju, jedni su, da kažem, takozvane građanske provenijencije, drugi su više desničarske provenijencije. Da li je to prednost ili mana? Jer ima naravno i svoje prednosti i na neki način određene mane kada su protesti u pitanju. Mana bi možda, ajde da kažem, moglo da se kaže, dakle, negde programski nije definisano na koju stranu bi se, baš kad govorimo o vladinim ciljevima, Srbija okrenula. Dakle, jedne su pre za veću saradnju sa ODKB-om, sa Evroazijskom unijom, zemljama BRICS-a, s druge strane, drugi su za Evropsku uniju. Ali to su nekako pitanja koje su ostavljena po strani za neke naredne korake, ukoliko se dođe do poštenih izbora. S druge strane, ipak ta masa ljudi izađe na ulicu različitih stavova. Da li je onda to prednost? Pa ja mislim da jeste. Znači, prednost je upravo to zbijanje redove. Vi morate zbijati redove i da povežete razne ideje. Drugo, Vučić jeste da vlada sam, ali vi isto dobro znate da je on sve ovo osvajao u nekim koalicijama. Tamo imate i Kariće i Ljajića i razne ljude koji su okupljeni oko SNS-a. Imate i tog Vulina koji je kao neki pokret socijalista, pa imate SPS koji je u koaliciji sa ovim, pa imate penzionere, Krkoga bit će ekipe. Znači, nije to samo jedna priča. Znači, vi kad razvrstate ko je sve na vlasti od tih stranaka, vi ćete jako doći približno broju stranaka koje se okuplja, mislim, u broju, a ne ovoj stranaka koja je okupljena i oko opozicione scene. I vi jednostavno, kažem, da bi pobedili na nekim izborima koji bi trebalo da budu normalni i naravno fair, vi bolje je da imate što širu ponudu, a na jedno mesto. Znate, ono, ljudi kad dođu, zašto idu u ovoj tržni centar? Zato što na jednom mestu ima
širu ponudu. Zašto ide u tu veliku samoposlu, što na jednom mestu ima, nisu samo cene, nego ima na jednom mestu pregled, pa onda kad već je došao, onda će tu da kupi i što mu treba i što mu ne treba. Tako isto i ovo. I u tom smislu bi trebalo to tako posmatrati nezavisno od te ideološke razlike. Ali ja mislim da će se sve to iskristalisati ako mi postanemo normalno društvo i ako dođemo do tih nekih izbora. Pa će neki ljudi glasati za ove, neki će za one, ali jednostavno mi moramo da dođemo u tu situaciju da je vlast smenjiva na izborima što smo mislili da smo postigli, a očigledno nismo, da se vidimo ko glasa, gde su ti ljudi, o čemu se tu radi, da vidimo koji je broj, kakvi džipovi, kakve pljeskavice, kakve paštete, kakvi litri ulja, nije bitno. Vi tako ponižavate dodatno taj čovjek koji proda glas za 20 euro ili 10 euro ili flašu ulja, to je strašno, do čega je taj čovjek doveden. Ali upravo to, znači ti mobilni, znači imate zakone da to nije dozvoljeno. Znači ne treba vama neko drugi da propisuje to. Mi već imamo, znači to nije dozvoljeno. Druga je stvar što se to radi i što se krše zakon. Znači vi možete da dovedete te izborne komisije, izborne zakone, znači sve da dignete na jedan nivo da to funkcioniše, da to ne bude tako što ćemo, evo mi da se dogovorimo ko će da bude, ne znam ja šta, ovde i to je glasanje za nas, to nije glasanje. Znači vi morate da budete slobodni, da birate i da budete birani. I dok to ne postignemo, teško će ići, ali kažem, to je neki proces, mi smo se vratili mnogo unazad i vi vidite po tome da oni, znači, zamislite kad neko kaže neću da razgovaram s ovim. Razgovarate s tačim, razgovarate s ovim. Potpuno odsustvo dijaloga, da? Zašto vi ne bi razgovarali? Pa čekajte, vi ste kako su oni s vama razgovarali, kako su oni vama predali vlast, pre toga, razni. Znači, Tadić otišao, rekao, vidimo se u drugom nekom filmu, doviđenja, predo je. Znači, nije dolazio pa pravio. Pa ste pritom Demokratska stranka nije izgubila te izbore. Kao stranka. Izgubio je Tadić. Kao predsednik. To je moglo se praviti. Naravno, ovi svi drugi koji su bili u koaliciji, razni Dinkići, Dačići, Držnele su prešli, Ljajići, ovi svi, i onda su oni samo prešli i prevalili se. U paketu. U paketu. Ali su oni bili na listi ovoj. Znači, demokratskih ovih snaga. I su samo prešli da bi produžili svoje vladavine koje traju beskonačno, što je također, naravno, besmislica. Zamislite, vi ste na listi koja je izgubila, a onda ste u vlasti oni koji su vas porazili, što je onako vazalski jedan odnos, i koji tu ne, to je srednji vek, to je sačuvaj Bože. Gledajte, kada govorimo o zamerkama s jedne strane vladi, s druge strane opoziciji i građanskim protestima, negde se vladi, odnosno vladajućim strukturama u Srbiji, zamera ono čuveno, što se može za neke balkanske zemlje zaista tvrditi, da, evo konkretno za Sloveniju sam čula tu rečenicu, neke zemlje imaju mafiju, u Sloveniji mafija ima državu. Dakle, da li taj primer može i kod nas da se primeni kada je u pitanju aktualna garnitura, da li smo mi zaista postali toliko kriminogeno društvo gde sada sve više i više ima mafijaških obračuna na ulicama i gde se tačno vidi potpuno odsustvo sistema i kontrole? Pa nisu samo bitni mafijaški obračuni, imate sistem vladanja koji je mafijaški. Znači, čim već jedan čovjek odlučio sve, znači, pazite, nije slučajno njemu onaj nesrećni Oliver Mandić dođe ljubi ruku. Kome se ljubi ruka? Vladike i šefu kumu. Znači, ste gledali u filmovima. Znači, ustrojstvo državno u tom smislu, vi idete za svaku stvar, Vučić odlučuje. Znači, tu ne postoji ni vlada, ni ministri, oni su tu ovako, da predstavljaju dekor. Kao što vama je ovaj zid zelena, možda bude ljubičast. Ili ovaj sto crna, možda bude plav. Znači, oni su dekor, svi su dekor, odlučuje jedan čovjek. I taj sprovodi čovjek, šta se dešava. Ovi svi sprovode to. To je mafijaški tip, države i sistema. I ovi su svi vojnici koji to sprovode, šta on kaže ili šta njemu padne na pamet. I to je ono što je strašno. I zato vi nemate parlament. Znači, vi nemate ovaj parlament na demokratije gde parlament treba da kontroliše vladu. Vlada je ta. Znači, ne može Vučić da pregovara oko prešta pregovara Ana Brnabić. Vlada je odgovorna. Vučić ima ograničene kao predsednik. Znači, on je skroz iskoristio, svaki dan je krši ustav ili ovlašćenje, znači on se ponaša kao da je ovo država njegova privatna prćina, znači nešto što je nasledio od tate, mame ili od dede, što je van pameti. I to je to mafijašenje. A nastavno ovi obračuni kriminalni ili one koji mi ni ne znamo da se odvijaju, koji nisu sa smrtnim ishodom, ali koji su sa ishodima otimanja imovine.
sa ishodima da ne znamo to, kome šta oteto, šta je preuzeto od raznih firmi, kompanija, restorana, svega. Mi to ni ne znamo. U građanske firme. Da, pa mi to... No, imali smo slučajeve na Jugu Srbije, Sava Mala, tri godine nerešena. Eto, Sava Mala, vi imate, znači, vama je, lično je Vučić rekao da će odgovarati. I krivično, i politički. I šta se dogodilo? Siniša Mali je unapređen. Onaj Rebić iz policije unapređen. Unapređen je u krajnjem slučaju i Vesić, koji je formalno gradonačelnik, a nije oslobodio se Siniša Mala, pa je sad on to preuzeo sve. Ovaj Radovićić mučenik, on i ne zna šta je. On i ne zna da je gradonačelnik. Verovatno tamo ni ne dolazi ili kad dolazi, on se ni za šta ne pita. I u gradu opet odlučuje Vučić. Znači, vama onoj gondoli kada on kaže stavite tri žice, on odlučuje kakve tri žice. Čekaj. I ovi svi klimaju glavu. Stavite dve gondole, pet. Može ti sedam žica da stavi. Ako on to tako misli da treba. To je užasno. I to je ono što mora se promeni pod hitno, jer smo upali u crnu rupu. To je bezizlazno. Znači, vama dođe, znači, mi živimo u gradu, da sad pitate gde je, znate li odgovor gde se nalazi železnička stanica u Beogradu? To niko ne zna. Ona je srušena, znam gde je bila. Ali ovo vamo ne postoji. Znači, u gradu, u prestonici jedne zemlje, kakva goda je, vi ne znate gde je železnička stanica. Nije nema, jer su je srušili. Ili neki Kalemegdan. Znači, ja vam kažem, ima svako od nas, od ljudi koji žive na ovim prostorima, neku uspomenu, ili za Kalemegdan, ili za tu... Dobro, postoji taj emotivni osjećaj. Za železničku stanicu. I nema pobune. Pa ste u svakom gradu da neko uzme posečeno na stav, pa to je bilo 100.000 ljudi na ulici. Ne treba da ih zove opozicija. Sami bi izašli. Vi kad imate proteste ove što se po Starom gradu, koji su ugroženi ovim zonama, popločavanja, znači direktno su ljudi ugroženi. Ne dolaze, dolaze ljudi sa palilu iz drugih mesta po protestu. Ali ljudi koji su... I sad tu se postavlja pitanje šta se to desilo s ljudima. Kako je moguće da ti kome je život ugrožen, otežan, dokazivo otežan, nemaš potrebu da izađeš i da protestuješ, nemaš potrebu da se buniš. E tu je ta slomljena kičma, slomljena gde su karakteri otišli u auto, gde su ljudi potpuno ne znaju kud idu. I zašto ide? I zašto postoje na ovom prostoru? Vi ne znaju da su građani, narod je taj, da su ovi sluge naroda, a ne obratno. Ljudi su prihvatili da budu sluge Vučića. Misle da je ta veština manipulacije dovedena do savršenstva sad trenutno? Pa da li je šta god da je manipulacija, ali vi vidite kako živite. Znači, ne moram vama da priča Vučić koliko imate penziju, kolika je potrošačka korpa. Vi znate od čega živite. Stavite ruku u svoj džep, odete u prodavnicu i znate šta možete kupiti, šta ne možete. Znači, vi najbolje to znate. Ali ljudi više veruju... Placebo efekta. Da, oni više veruju tome i onda to je. Zato su mediji bitni. Zato Vučić ne da mediji. Jer su mediji ključ toga. Sad zamislite da na RTS-u imate emisiju gde će doći koliko šta je Vučić slagao. Evo, ovo je rekao, pa je slagao. Znači, evo sad, vrti se to po internetu. Niko, ko je doveo Putina, niko nikad nije doveo, pa onda vidite, bio s Koštunicom, bio Stanić, i sad zamislite da to pušpa, samo takve stvari. Te su ove druge besmislice i laži koje se svaki dan spominju. Da vi imate, samo u emisiji poređate to, šta je sve obećao i šta imate rezultat. I kaže, čekaj. E, ljudi bi onda to natrlo da razmišljaju, ali vi to nemate gde da vidite. I čim ne vidite, znači to ne postoji. I onda možda priča šta hoće. Neodgovorno da laže, da obećava, da izmišlja. Jer vi ne možete da čujete drugu stranu. Evo kad već pričate o tome da li može ili ne može da se čuje druga strana, ono što eventualno može po medijima da se čuje, jeste da, dakle, građanski protesti vođeni na neki način od strane ove opozicije kakve jeste trenutno na ulici sa građanima, nemaju šansu da uspeju. Dakle, argument je iskustvo iz 2000. godine. Dakle, tada je bio DOS, čini mi se 17 strana, kada je bilo u pitanju različite provenijencije, vrlo brzo se pokazalo kao neefikasno, onda su usledile godine, dakle, te neke vladavine demokratskih stranaka gde je došlo i do rasprodaje javnih preduzeća i tako dalje, napravi se ogroman državni dug, što bi rekli u nekom trenutku je bilo čak i suficit, ali zbog te rasprodaje. Uglavnom, dakle, negde do 2012. godine
funkcioniše takva vlast, međutim tu se smatra da je izvršena strahovita pljačka građana, odnosno javnih dobara Republike Srbije, mnogo veća nego za vreme Miloševića. To se negde zamera opoziciji, što isti ti pojedinci koji su negde u tom periodu od 2000. do 2012. bili na čelu države, sada su na čelu protesta. Pa su oni na neki način, pa da kažem, kompromitovani time što su bili tada tu. Dakle, s jedne strane to možemo da čujemo u medijima. S druge strane, u onim medijima gde postoji kakva takva podrška i realna slika protesta, nameće se imperativ svakodnevnih protesta. Smatra se da negde ti nedeljni protesti, odnosno vikend protesti, da nisu dovoljno efikasni, da se na taj način ne može izvršiti dovoljan pritisak. I treća stvar, negde diskredituju se ljudi po nekom privatnom osnovu. Dakle, ako pričamo o Bošku Obradoviću, on se diskredituje kao fašista, mislim, generalno uopšte upotreba pojma fašizma, ne znam koji je vaš. Evo, idemo redom. Hajde, molim vas. Kućete veće kompromitacije od toga što je Vučić posle svega što je radio, on je ova vlast na vlasti sada, 7 godina. Znači, da li je neko izmerio šta su oni radili sve 90-ih? Pa to je užas. Samo su ljudi zaboravili. Znači, ratovi, pljačke, otimačine, bogaće. Znači, to bombardovanje, Vučić je brojao, on se useljava u stan. On sad priča o košarama. Tamo su ljudi neki ginuli, a on je uzimao stanove. I on i Toma Nikolić, od te iste države. I nikom ništa. Znači, ljudi su sad priče, znači, priče je zamenjena teza. Vi uzmite novine, nije bilo tada u tom smislu interneta. Uzmite novine, izvešte kad su ušli Đinđić ovaj prvi put u zgradu vlade Srbije. Pa nije bilo štekera. Oni su štekere skidali. Nije bilo kompjutera jednog. Nije bilo ničega. Znači, vi ste državu koja je razvaljena, koja je pogubila sve ratove koje su ovi predvodili ili bili njihovi inspiratori, koja je sve što je mogla. Zaključno sa bombardovanjem, koje je bilo nezakonito, koje je zločin svoje vrste. Ali, kako vam kažem, ko nas je doveo u tu situaciju? Kako smo mi došli u tu situaciju da Srbi budu sa svih svojih ognjišta vekovnih proterani? E, zato što su razni Šešelj, Vučić i Tome Nikolić išli tamo i pričali da je granica na Karlobagu, Virovitici i tako dalje. Oni su sudili, ako se sećate, svim ovim liderima, Tonyu Blairu, Clintonu i Vučić je sad s njima prijatelj. Ovaj mu je savjetnik. Kako je to moguće? I kako je moguće da ljudi to progutaju? Kako je moguće da Dinkić, koji učestvovao u toj svoj pljačkaškoj o kojoj se priča privatizaciji, bude savjetnik i da se ni za što odgovara Vučić? Znači, svi ljudi koji su u toj, što pominjate, demokratskoj opciji vladavini pljačkali, oni su sad svi u SNS-u ili su bliski njima. I rade s njima. Znači, to je ta stvar. Znači, vi ste došli do promjene vlasti, pa što vi niste nešto drugo uradili, kako se vi oslanjate. Znači, ključni kadrovi, uključujući i tog Vesića, koji je obavljao prljave poslove za demokratsku stranku. Razne. Ali nikad nije imao ovoliku vlast. I nikad nije mogo da radi ovolikih ludosti i ovakvih prljavih poslova, kao što radi pod Vučićem. I za njega. Znači, to je ta prva stvar. Druga stvar je, znači, nije tačno. Ajde da pričamo kako se živelo. Znači, ljudi su podizali neke kredite. Tih 2006. 2007. počeo. Znate, ne su dugovane, tri godine su dugovane penzije. Dečiji dodaci. Znači, sve vraćena je, kako se zove, štednja. Deči su pokrali sve. Znači, vlast sa Vučićem i ekipom i plus socijalisti koji su sad na vlasti. Sve su uništene. Mi smo imali pola marke, imali smo najveću inflaciju u istoriji sveta. Do toga smo nas doveli. Nego su ljudi zaboravili, a i bili smo svi mlađi, pa si rekao, mora da prođe i ovo jedno. Ali su ljudi izgubili svoje. Tada su se iseljavali kao što se i sad iseljavaju od ovih. Ne vidi nikakvu perspektivu, samo što tada nisu mogli izađi u zemlju. Zbog silnih ratova, bombardovanja, razaranja, oni su razorili kompletno ovo društvo. I onda je sad kao ovo, naravno da ovi imaju svoju odgovornost, ali kako su oni baš ti koji su najodgovorniji završili kod tebe, kod Vučića i ove ekipe. Kako je to moguće? To je jedno. Drugo što ste rekli, protesti. Znači, ne može, nisu vikend propadali. Ispalo je to tako da je subota. Vi morate da imate snage i resurse da ljudi izlaze svaki dan na ulice. Ili ih ima? Nema. Da ljudi hoće svaki dan da izlaze? Neće. Znači, ne možete praviti proteste ako nemate vojsku spremnu da ih iznese. Ne možete ulaziti u bitku koju napred ne možete da dobijete. Ili bar da izgleda da možete da je dobijete. Znači, jednostavno, ljudi nisu spremni na to.
ljudi pričaju, to je jedna priča, zalažu se. Znači, zalažemo se za revolucionalne metode. Hoćeš ti to da sprovodiš? Neće. Zalažemo se za ovo, ali ih nema. Ostaćemo. Ko će ostati? Evo primjer, počeli smo ovu emisiju sa novinarkom. Ko će da dođe? Sad zamislite da treba da pozovete 200 ljudi, kolega novinara, da se on provedu noć. Hoće li doći? Neće. Zašto? Tako. Zato što je sve tako. Zato što su ljudi otišli u aut. I privatno, i porodično, i kako god, i nacionalno, i verski, i kako god hoćete. I zato mi imamo taj problem. Zato vam kažem, malo pre se opet vraćamo kada meni, ne treba vam opozicije da branite svoje pravo, da postojite. Ne treba vam niko. Znači, sve možete sami. Ali to ljudi ne rade. A drugo, da bi organizovali jedan protest, vi morate imati neku organizaciju. Znači, morate protest da prijavite. Pa morate da imate redare, pa morate da imate ljude koji će da paze. Pa neko, taj kamion mora da vozi. Pa znači, koji su to pritisci za razne stvari. Evo sada imate za pravljanje slučajno, znate, slobodne zone ispred predsjedništva. Pa neće niko šator da vam da. Vi pričate da ostanu ljudi, pa neće šator, ne možete da dobijete. Jer dve, tri neke firme to izdaju, možda neko privatno da da, ali taj mora da je iz opozicije, da rizikuje, će svi to saznati ko je dao. Kako vam kažem, jako je teško boriti se sa bilo čim, a pogotovo, naravno, i sad, naravno, kako vam kažem, opozicija je tako kako jeste, kao i ova vlast, ali i narod takav kakav jeste. Znači, ne može da narod da bude fenomenalan, a da svi ovi drugi ne valjaju, nego ne valja mnogo što šta. I zahvaljujući da nije Vučić pao s Marsa, znači, on nam se dogodio zato što mi, kao ljudi, ne valjamo. Generalno. Molim vas, gospodine Škoro, evo, pri kraju smo, a veoma je važno, negde se, dakle, u kuloarima već godinama pominje priča da je upravo ova struktura vlasti sada takva zato što je negde 2012. godine postignut dil sa nekim jakim zapadnim centrima, da upravo oni preuzmu kormilo u Srbiji, ali da se daju nekakve garancije kada je Južna Srpska pokrajina u pitanju, konkretno da se potpiše sve što je potrebno. I to se negde zamera predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i ljudima oko njega. S druge strane, on javno proziva kako novinare i medijske kuće, tako i dakle, opozicionare, ljude koji organizuju proteste, da su oni u stvari nečiji agenti, odnosno da oni vrše, da su oni pod uticajem stranih agentura. Dakle, u nekoj toj igri, ko je čiji agent i ko je tu kupljen da bi ovde vršio određenu ulogu, kako deluje vama ta priča danas? Sve što Vučić radi, to deluje sumanuto. On je potpisao taj briselski sporazum. Mi znamo što on sadrži. Jer on izašao pred građane Srbije, pred parlament i objasnio šta je to. On priča o nekom razgraničenju koje je propalo, mi ne znamo ni da je bilo. Kako je moguće da pričaju da zna Tači, Haradinaj i razni neki tamo drugi strani emisari, bitni ili nebitni? Šta je to? A ne znaju građani Srbije koji se to direktno tiče. Oni jesu došli na vlast da to završe, jer je Tadić to odbio da uradi. I oni jesu pomerili to u tom smislu da Srbi tamo više nemaju. Znači, vama je predsednik izašao i rekao da mi nemamo tamo metar. Kako to nemamo metar? A 6 meseci pre toga smo vodili 5-0. Protiv Albanaca. Kako mi to nemamo metar, ničega tamo? Kako to odjedno? Kako je moguće da ti pričaš jedno, a da tvoja stranka, koja se samo zove Srpska, je sve vreme u koaliciji sa tim Haradine? Oni da izađu, pada Haradineva vlada. Što nisu izašli? Evo, pričaju stalno o tim taksama. Što ne izađu iz vlade? Znači, ti držiš vlast sa čovekom kojem pričaš ovo ili ono. Oni drže dole vlast. Oni su tamo neki ministri, neki odbornici. Šta su vidiš, kako je moguće. Znači, ali to, kako vam kažem, to kad poređate u nekoj emisiji, u nekim razgovorima, to naravno da Vučić pada, zato on izbega, zato on nikad nije išao ni u jedan duel. Zato on nikad nije došao negde da ga neko to pita. Jer on ide na nameštene. Događa i nameštene intervjue. Na nameštenim televizijama. Da mu se aplaudira u studiju. Što je vam pameti. Znači, Kosovo je ozbiljna priča. Ne samo od ovog vremena, nego od pamtiveka. Kako vam deluje ta igra oko Kosova i Metohije? Pa nema šta, zna se šta ovi hoće, šta traže, ti prihvatiš tu igru, ali ti si to prihvatio da završiš na način i onda sad vidiš da to ne može baš tako, ti ne možeš sebi to da objasniš, pa ne možeš svojim biračima, kako ćeš tek drugim građanima Srbije da objasniš šta ti to radiš.
ti si se samo u to upetljio. Sad, naravno da je jako teško iz toga, ali ti si to uradio. Tamo nema sudije, tamo polažu sudije Srbina na albanskom polažu, oni se zaklinju Kosovu, a ne Srbiji. Znači, ti si to napravio. Znači, to nije bilo pre Briselskog sporazuma. Gospodine Škoro, jedan od argumenta, dakle, te strane koje smatra da se mi nalazimo u veoma teškoj poziciji zbog pregovora o statusu Južne Srpske pokrajine, o tom konačnom nekom rešenju, jeste da, dakle, protesti građana otežavaju položaj Srbije. Kako vama deluje to? To je besmisleno. Kakve veze ima? Oni samo otežavaju Vučiću da sprovede ono što je zamislio. Jer je razotkriven. Kažem, protesti su otvorili mnoge stvari, mnogo tema i znam da ih sad toga inerviraju. I to je suština. Jer protesti su stalno tu, oni ukazuju na razne stvari. Tamo govore neki ljudi koji kažu ovo ne može, ovo si uradio ovako. Tamo ti lepe neke nalepnice, tvoje citate, da si lago to i to. Stoti stvari. I naravno da ga to nervira. Jer to bode oči i drugo to gleda se, to je sad izašlo, to se ne može prikriti. Jer je on pričao da tu je stabilnost, da je to sve, da su svi ljudi prezadovoljni, da je to ovako, da je to onako i tako dalje. Na kraju se ispostavio da nije. Pa je onda organizovao najveći, kako su oni govorili, da će to biti najveći skup u istoriji Srbije. Pa nije bilo. 150.000 ljudi. Da, 200, 300, šta se nisu pričali? Pa ništa. I na kraju tih 6 dronova koji su rekli da će pušiti, nisu smeli pustiti ni jedan snimak, ni sa jednog drona. Koliko je bilo ljudi, znate? Pa ne znam, nije bitno, bilo je dosta sveta, ali daleko od onoga što su oni imali. I videlo se po njegovom govoru da je bio nezadovoljan. Znači, zamislite, vi tako voljen, morate pozivati nekoliko puta ljude da aplaudiraju. Znači, vi kad silom dovedete nekog, to je ta razlika, kad pod pritiskom neki iz firme, zašto nikada ovom vikendom ne organizuju neki skup? Zašto ne mogu nađu ljude, ne mogu da ih pohvataju. A ove koji su pozaposlili, čak ni ove koji su zaposlili, jer ni oni ne bi došli. Jer bi se izvukli za vikend, ovako kad su oni na radnim mestima, zadata taj, taj, kvota taj, taj, pravac, pravac to. Ali ti ljudi ne, kako vam kažem, oni ne vjerujem, će sutra prebeći na bilo koju drugu stranu ili listu. Nisu ti ljudi, ovde ljudi na protestima, to je ta razlika, dolaze dobrovoljno. I o svom trošku, što je velika razlika. I onda ako vi, onda vi snosite trošak i svoju, i to što ste došli, što ste borili, što ste pokisli, ili neko izgrebu auto, ili ne znam što radi, vi ste to sami rizikujete. Ali to je čista situacija. Vi dolazite tamo zbog sebe, a ovi dolaze zato što moraju, većina bar. A gospodine Škoro, evo, za kraj, kada, budući da ste zaista u dosta gradova i opština u Srbiji, u dosta mesta, što biste rekli, gostovali i obraćali se, dakle, protestnicima ili kako da ih nazovem, protestantima, kada se oni vama obrate, šta vam kažu? Koji su njihovi problemi? Šta je njima najveći problem? Zašto su oni tu? Najveći problem je što ljudi ne vide nikakvu perspektivu. Znači, vi imate mesta koje su potpuno, koje su predivne ovako, da su ljudi zaboravljeni, da se ne zna da žive tamo, da postoje. Oni nemaju, njihovi problemi se nigde ne čuju, oni to vide. Znači, oni zato izađu na taj protest da bi se negde videli, jer postoje neke lokalne kabadahije koji tamo maltretiraju. Tamo postoje neki ljudi koji tuku ljudi. Bukvalno. Znači, zastrašuju ih, znači, uz batine. Znači, to je ozbiljna strahovlada. I ozbiljno užasne se stvari ljudima dešavaju po manjim mestima. Znači, što manja sredina, to više takvih problema. Apsolutno, apsolutno. Pa kažem, pogledajte vi to jutro, pogledajte vi to suđenje Marije Lukić, na što to liči. Ko će njega da osudi tamo, kad je on glavni bos i gazda? Nije ga osudila stranka, jer ga je dovela na miting, koji se zove Stop nasilje. Znači, vi nemate odnos prema tome. Vi niste povukli. Šta je sa ovim Simonovićem? Pa ste sad oni to prekvalifikuju. Vi sad smanjujete. Čovjeka su hteli živog, ti si dao nalog da se čovjek živ zapali. Pa ste u 21. veku, u jednom beogradskom naselju, Grodskoj. Strašno. I nikom ništa. I to je taj problem. Ali zašto oni to ne to pokazuju? Evo, i to ne, to će proći. Vi nemate mehanizme. Sad zamislite da ste vi ozbiljni vlast, pa kažete, taj dobiješ 20 godina. 30. I da vidite kako bi sve leglo. I molim vas, evo, budući da, ako sam mogla zaključiti iz ovog vašeg izlaganja, pretpostavljam i publika da je mogla da stekne takav zaključak, ukoliko ne dođe do sistemskih promjena, nijedna vlast neće moći da spase ovo društvo i
državu, odnosno da vrati to poverenje u institucije. Eto prosto, da li mislite da će se uspjeti u toj nameri da se zaista srede birački spiskovi, da se postigne izvestan stepen medijskih sloboda, makar onaj koji je neophodan da bi se sprovili slobodni izbori, i da će ti slobodni izbori možda značiti neki novi početak makar tog tabanja puta jednom zdravom sistemu? Ja se iskreno nadam, ali kažem, to je pitanje za narod. Mi moramo kao narod odgovoriti na pitanje šta mi zapravo želimo. Jer mi želimo ovo što živimo sada, jer želimo neku uređenu i normalnu državu. Znači, da li mi želimo da živimo u zemlji gde se legalizuje korupcija, pa se lekarima dozvoljavaju pokloni do 450 ili koliko su već evra... 450, ja mislim. Nešto je. Pa onda šta, sutra će tako profesorima, prek sutra će inženjerima, nak sutra će novinari. To nije normalno. Znači, nije normalno. Znači, to je to, vi legalizujete nešto, mi znamo da sve to postoji, ali vi te ljude, ti su ljudi ucenjeni. Čovjek je ucenjen svojim zdravljem. Ne zna da li će preživeti. On će da da šta god hoće, posljednju paru koju ima, će uložiti da se spasava, jer zna da je to jedini način da preživi. Da kupi poklon u vrednosti. U vrednosti, pa poklon nije bio u vrednosti, poklon, da će oni više. Ali kako vam kažem, to je to nenormalno. Znači, vi ne smete, znači, to mora da se zaustavi, da se iseče, znači, vi ste lekar, zato lekari treba da imaju pristojne plate, kao i profesori, kao i inženjeri, kao i novinari. Da ne bi se radile ove stvari koje se rade i dešavaju, urušava se tako sistem. Znači, institucije su te koje jednostavno moraju da vladaju, a ne pojedinci. I kad vi to prepustite institucijama, u institucije dovedete profesionalce, jedini način za oporavak. I videli bi vi vrlo brzo kad bi ljudi primjenjivali, znači imamo mi dobri zakon, samo se niko ne primjenjuje, ni jedan od njih. Zakon, taj, završena, brza suđenja, imate sudija, čestitih u svakom zanimanju ostalo i čestitih i poštenih ljudi. Samo im niste dali platformu i krila da rade to što znaju da rade najbolje. I da vidite kako bi to leglo sve, tap. I u medijima dovedete profesionalce, pa da vidite sutra RTS bi bio potpuno drugačiji. Ili medije i drugi, ili sudovi, ili zdravstvene ustanove. Pa ne mogu da, pa ste vi imate ministra zdravlja koga zovu doktor smrt. Pa to ne postoji ni u jednoj zemlji sveta. Vi imate ministra vojnog koji nije služio u vojsku. Jer je nesposob. I on komadu. I sad tamo imate neke oficire koji se klanjaju i salutiraju tom čoveku. Imate ministra policije koji ima lažni doktor. Imate ministra financija koji ima sporan doktorat ili prepisao ukrao. Pa ste ministar financija nešto ukrao. Jer i to je krađa intelektualne svojine. Znači, nenormalno. Znači, nenormalno društvo. I sad, ako je to, znači, hoćemo da znamo koji nam je pravac i gde idemo. To je treći svet, treći put, to je beda, siromaštvo, ovo sve što već imamo ovde sa pljačkom, otimačinom. To je vaša teza o trećem putu. Pa ne, nije, to je treća put koji neki greškom brkaju i oni misle da je to, da treći put je to. To smo videli, to su put nesreće, to su zemlje bez perspektive. Zemlje u kojima ne važi demokratija, ne postoji ni jedna zemlja koja je razvijena. Mi treba da težimo razvijenom svetu. I tamo postoje, tamo su to parlamentarne demokratije. I mi u okviru te parlamentarne demokratije moramo da tražimo prava svoja. Znači, kroz parlament, kroz institucije. Jer narod je nosilac tog suvereniteta, to piše čak i Ustav. Znači, narod treba njih da privodi pravdi. I da ih podseća na to. Eto, to je to. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru. Eto, želim vam uspeh u radu. Jeste da ste sada trenutno u zovu. Jeste. Posle svih vaših novinarskih uspeha. Međutim, jednog dana vas možda vidimo na čelu neke, dakle, ozbiljne novinske kuće koje će se baviti. Ko zna šta donosi danas, šta donosi noć, vidjet ćemo. Ja se nadam da će biti prilike da se o ovakvim stvarima ne pričamo samo ovde, nego da se priča upravo na nekim televizijama, ako ništa, bar sa nacionalnom frekvencijom, da bi to moglo da čuje što veći broj ljudi. Hvala još jednom na razgovoru, gospodine Škoro. Hvala i vama, poštovani gledalci, na praćenju. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Intervju nedelje. Prijetno večer želim.